Da, nostalgiji sa Dalilom kaže, ja nisam živio sa njom, ja sam bio omađijan. Na to što je Den rekao da se Dalila mora kriti po većini gradova, jer je varala ljude, radila razno razne stvari, ona je odgovorila. Poznata sam po tome da se krijem, pa sam došla na televiziju da se sakrijem. Nemam više snage da se borim, jednostavno da se bavim time sigurno ne bi gatala Dejanu Dragojeviću nego nekom drugom. Degutantno mi je to sve. Ovo ćemo sve završiti napolju, ovo je mizerno, ružno, odvratno. Da u realitiju se priča o ovakvim stvarima, treba da legnem i budim se sa strahom da li su mi roditelji dobro. A onda je Dejan i rekao, opet glumatanje. Najveći mi je problem što moram da slušam gluposti od čovjeka sa kojim sam živjela 5 godina, govorila je Dalila na to sve. Dejan je rekao da nije živio sa njom, ovaj već da je bio omađijan. Jednostavno, postoje mnogi snimci napolju i apsolutno sve je dokumentovano. Šta je Dejan pričao o svojoj porodici u Zadruzi 3, kako je to se prezentovao. Postoji sve apsolutno dokazi, snimci i audio zapisi, naravno, šta je se sve tu i pričalo i događalo. Pa je malo i čudno da je toliko vremena proveo sa Dalilom, a da sada priča o magijama, da je omađijan, a dobro svi znamo koliko je branio Dalilu u Zadruzi 3. Sad, da li Dejan povriđen pa sve ovo priča? Vjerovatno jeste. A da li ima istinu u svemu ovome što Dejan priča? Apsolutno, nećemo zalaziti u te stvari.